Ima? Au, pa super. Ne, be, ubav. Kje si se prošetna, da? Odlično, odmaraj mozog se, kaj ste zaslužile stvarno se izborite. Železnički od hotel, tu pa je gore od pat od nagore, no, to je sega, rekonstruiran in mnogo je ubav, da renoviran, da, in mnogo je skap, a to je najubavno to mesto tu, da. Ne se izplati, mnogo je skap. Teka go renovira, a pa ne veš renovira, možeš, a da, pa inače sad ne znam to. I šo toliko pare da daješ za ovo? Ne vredi, da. A ubav je hotelov, a? Su pogled na jezero. Lepo, pa je broliko. Sada dišete vozduh, pa ono čisto, jade, pa je kvotira na spijenje, pa na čašija šitanje, pa držite se kukaj, pa ima ta. E dobro, ne bi broliko. Uživajte.
Και ο αγώνας μας πολύ μεγάλη. Thank you.